Авторка каталога Кодификовање руского народного облечива Катарина Радисављевиќ, етнолог з Музеju Војводини, а на представјању беседовали и историчар Јанко Рамач, хореографи Јоаким Рац, Микола Губаш, Звонко Костелник з Хорватскеј и директор завода Сергеј Тамаш. Rusinke imaju prepoznatljiv kostim u kojem trenutno nastupaju na festivalima i tako dalje, ali još uvek postoje po selima žene koje neguju taj kostim, znaju kako se oblači, kako se šiju pojedini delovi i tako dalje. Znači, ideja je bila u stvari da taj poslednji trag rusinskog kostima se zabeleži. Цала студија, чија част каталог, ktorý представени вчера, важна за препознавање рускиј традиции, облечива и танцох потолкуване вчера. Co nam hibelo? Nam hibelo toto, že keď sme sa poobliekali do pasových sukňoch, keď sme sa poobliekali do bačvanskej garderoby, odnosno do oblečiva, že co budeme tancovať. Tu sme teraz opísali i toto, co by našo družstva mohli hasnosť. To nadpomínam, že ja by do mojej tej knižky, ktorá treba, že by vyšla kompletná. Znači, tot katalog, mne sa páči, že je u takej formy porobený, pretože je dostupný, že je hodzen buď dostupný veľo širšomu kruhu, jak hevta, ktorá bude zažljem fachovšoho typu. Jak najavene, trijazična studija o običajoh bačvansko-srimskih rusnacov planovana u 2015 roku, a bude sostavena z notnih zapisoh, tradicijnog oblečiva, a tiž i scenskih rješenjoh i kročajoh za postavljanje novih horeografijoh.